Može, čekaj, čekaj. Pa ne puštamo, ajde, Ajde, može se, pauziramo. može, može. A ti snimaš? Aha. Aha. Evo, izvini. Još mu otvorila usta. Pa žmuri sa jedno oko. Ja, strašno. A pa babu krugu, krugu, krugu. I opet ne ogledala. Čik, čik, čik. Ovo je mušema. Ovo je njegova osoba.